Poštovani odbornici, lačamatači, preletači, uvaženi ambasadori Ćacilenda, ja predlažem da se na dnevni red doda još jedna tačka pod nazivom Kuda idu ljudi kao ja. Pošto ja zaista ne mogu da razumem, kako da razumem, već 4 skupa su imali ljudi iz vlasti. Na to mesto tamo gde ste bili, u Nišu, ako ste bili, da su poslate neke poruke koje su meni malo nejasne. Recimo, ne zanimaju vas naši zahtevi su da se sazna odgovornost za smrt ljudi u Novom Sadu, vas to više ne interesuje. Onda je poslata poruka da ćete pobediti sve, mene interesuje koga ćete to pobediti, protiv koga se mi to kao država borimo, pošto ste koristili ovde državne simbole, dakle grb Srbije, font koji koristi država Republika Srbija, i tu ste poveli jednog eminentnog pevača, estradnog umetnika, pesnika Lukasa Acu. Zatim, rekli ste evo i danas ovde, sada kreće ta priča da želite da pružite ruku, da razgovaramo, da pričamo. Jer to znači da sad, posle svega, kad ste nas tukli, gazili, mučili, aplaudirali pokojnim radnicima, sad treba da pružimo ruku i da radimo mi to isto sa vama. Da se protivim tome da se sednica ne nastavi sutra, svi znaju da se neće nastaviti sutra zbog koncerta Cece Ražnatović. Umesto ovom rasulu da dodate još koju nulu na budžet našeg grada, vi idete na koncert Cece. Hvala.